Ćao ljudi, današnji video je drugi deo jednog videa koji sam već pravila, koji je zapravo i moj najpopularniji video i koji se zove Česte laži. Ukoliko niste odgledali taj video, ostavit ću vam link u opisu. U opisu će također biti link mog Instagram profila i moj Snapchat username, tako da me možete dodati na Snapchatu i zapratiti na Instagramu. Ovaj video je jako puno tražen, tako da eto, odlučila sam da ga napravim za vas. Tako da, bez puno oduživanja, možemo da počnemo sa videom. Ja, znaš kako sam se iznervirala, pukao mi je nokat, znači ceo dan mi je užasan. Ja, bože, sad će da krene da smara. Svi su me danas iznervirali. Jedva čekam da vidim šta imam za ručak danas. Nastavnici me smaraju. A zašto nije moguće staviti papir više od 8 puta? I me slušaš ti? Ma naravno, sve sam te slušala, znači strašno. Boost Plus kontrola, svi izvadite vaše karte. Gde je vaša karta? Osnovna škola. Ja, kako me nervira ova igrica, moram da napravim account za nju. Dobro, ajde. Da, imam 18 godina. Da, pročitala sam Terms and Conditions. Dobar dan, deco. Da li ste uradili vaš domaći? Ja sam nastavnici, uradila sam domaći, ali, znači, bila sam u nekom potpunom haosu i zaboravila sam domaći na stolu, ali stvarno sam ga uradila, doneću vam sljedeći čas. Pa Milice, nekako teško mi je da ti poverujem. Jednom kaže da si zaboravila kod kuće, drugi put da ti je pas izgrizao domaći, treći put da ti je brat slučajno uzeo domaći jer je pomešao sa svojim, a tvoj brat je inače 3. razred, tako da sumnjam da je mogao da pomeša svoj domaći sa tvojim, ali nema veze. Rekla si da si zaboravila domaći zato što ti je ispao u baru i ne znam, Milice, stvarno kako da ti poverujem da si zaboravila kod kuće domaći. Pa znate kako, nastavnica? Dešava se. Leto je za mjesec dana i mislim da je morala da smršam. Ali ova banica izgleda mnogo lepo. Ma, počet ću ja dijetu od sutra. Ok, danas počinjem dijetu. Za doručak jedem jabuku, za ručak ću da pojedem kričku hleba, a za večeru ću da pojedem integralne pahuljice. 2 hours later. Mislim da dijeta može sačekati do ponedeljka. Jao, Milica ponovo kasni. Ovo je strašno, znači svaki put ona kasni. Jao, izvini, molim te što kasnim, bila je užasna gužva na putu. Milice, ti shvataš da živiš 2 zgrade odavde? Pa nisam ja kriva što su odlučili da rade ulicu i da se sudare kola, eto, baš u mojoj ulici, eto, da zakasnim zbog toga. Izvini. To je bilo to za današnji video, malo je bio kraći, međutim nadam se da vam se svideo. Ako imate bilo kakav predlog za video, slobodno ostavite u komentare. I to je bilo to za današnji video, pogledajte sve linkove što sam ostavila u opisu. I to je bilo to. Ćao! The dress, I'm sitting pretty on the throne. There's nothing more I want except to be alone.